dragi moji, evo sada je 4 sata ujutro. Završili smo i drugu arenu. Ja samo želim da vam se od srca zahvalim što ste bili deo mog jubileja, što ste 40 godina moja ljubav, što mi pružate toliku ljubav, podršku, snagu, što ste sila iza mene. Ja sam vam sada otprilike na ivici suza i ne znam ni kako da vam objasnim kako se osjećam. Presrećna sam, preemotivno sam ovo doživela, zahvalna sam vam beskrajno, preponosna sam što činimo dobra dela, što smo ovakvi kakvi jesmo, što ste vi uvek uz mene i što idete mojim stopama, a i ja vašim stopama, samo da kažem. Mnogo vas volim, mnogo sam vam zahvalna na sve.